Idemo do Maše. A Maša je u operi teatru Madlenijanum, priprema se nova muzička komedija Company po knjizi Đorđa Furta, a u režiji Nebojše Bradića. Kakva nas priča očekuje, kome su pripale glavne uloge u novom kamernom mjuziklu, zna Maša. Mašo, prvo mi reci, za kada je premijera zakazana? Drago, dobro jutro, želim tebi i naravno dobro jutro svim našim gledaocima i sve vas pozdravljam iz opere i teatra Madlenijanum, a nova muzička komedija, odnosno musical, očekuje nas 15. marta na velikoj sceni Madlenijanuma. Ja ću vam samo reći da je originalna produkcija Kompanija iz 1970. godine na Broadwayu bila nominovana za rekordnik 14 Tony nagrada, osvojila je 6 i reč je o prvom knjiškom musicalu koji se bavio pitanjima savremenog zabavljanja, braka, ali i razvoda. Glavna uloga pripala je našem sjajnom glumcu Slavenu Došlo i njega ćemo moći da pogledamo u ulozi 35-godišnje Neženje, Roberta, kako ga svi zovu Bobija, ali naravno tu su i njegovi prijatelji sa kojima će on proći kroz jedan pravi izazov, odnosno avanturu, koja je svakako upriličena sjajnim pesmama, pa ćemo tako ovoga jutra saznati kakve nas to numere očekuju, kakva dramatizacija, a naravno o tome ćemo ovoga jutra i razgovarati sa našom glumicom Ivanom Popović. Želimo vam svima dobro jutro. Dobro jutro. Da li je sve spremno, u kojoj se trenutnoj fazi? 15. marta nas očekuje premijera o kojoj mnogo pričamo poslednjih dana, znamo da se i dugo priprema i šta to znači za vas, ali uopšte i za samo pozorište da se na repertoaru pronađe ova predstava. Tako je, sad smo negde na polovini puta do premijere, sad se onako već formira sama predstava, radimo na tim poslednjim detaljima, a onda polako sve to uvežbavamo da bi 15. mogli da izađemo potpuno spremni. Lepo nam je, super funkcioniše sve i mislim da pravimo jednu baš zanimljivu i duhovitu priču. I Slavene, mi 15. marta dolazimo na 35. Bobijev rođendan. Do kakvih spoznaja on dolazi tog dana i kakve okolnosti ga dočekaju u preispitivanju njegovog ljubavnog života? Pa to je onaj trenutak kada to na rođendan malo praviš neku vrstu pregleda sopstvenog života, pa razmišljaš o tome šta ti fali, u kom pravcu želiš da ideš, a sad pošto je Bobi, cela radnja mjuzikla se dešava u Njujorku i prosto ta jedna vrsta socijalnog miljeja je vrlo dobro portretisana u samom komadu, tako da je on okružen non stop sa svojim prijateljima koji već u tim 35. godinama i nadalje imaju svoje porodice, imaju decu, imaju nekakve obaveze koje su vezane za taj život u paru i onda on gledajući njih razmišlja o tome da li je možda to pravac i da li je to možda sledeći korak koji bi njegov život učinio kompletnim. I svaki od tih parova ima svoj osobeni sistem funkcionisanja i onda on onako posmatrajući njih, to je uvek kao kad odete kod prijatelja i sad kao jao što su oni divni, a onda se ispostavi da svako tu ima nekakvu začkoljicu. Neke probleme. Tako je, nešto sa čim se bori i nekakav specijalan način kako su oni uspeli to, neki kompromis da naprave kako bi to funkcionisalo i onda on posmatrajući te modele razmišlja da li je ovo baš ta prava stvar. A to ćemo videti na samoj premijeri i nakon toga na redovnom repertuaru pozorišta Madlenijanum, ali već želimo da dođemo na taj rođendan. Evo Ivana, imali smo priliku da čujemo da će Bobi biti u društvu njegovih prijatelja, bračnih drugova, odnosno parova. Na koji način ćemo videti taj pristup i tu liniju radnje sa njegovim prijateljima u rasvetljavanju njegovog preispitivanja i tog problema ili stanja, kako je Slaven istakao? Pa svi ti njegovi prijatelji su zapravo na neki način vrlo zabrinuti za njega, naravno iz one najdobronamernije tog najdobronamernijeg osjećaja da bi trebalo da on u svom životu nešto promeni i svi oni mu često postavljaju to pitanje, pa dobro, kad ćeš da se oženiš? I na taj način otvore jednu pandorinu kutiju i preispitujući svoje odnose unutar svog braka. I to je vrlo interesantno i onda tu razotkrivamo parove koji već su razvedeni, na primer, a žive zajedno. Onda tako neke brakove koji su prosto onako vrlo, vrlo kompromisni, ali u tom kompromisu oni lepo žive, iako to za njega deluje kao neko strašno odricanje. Mislim, prosto bukvalno imamo pet parova i pet modela funkcionisanja za koji svaki možete da kažete
kažete da je možda nije dobar ili je dobar, mislim, baš onako kao u životu. Jednostavno, svaki brak ima i neke stvari koje nisu dobre, ali jednostavno to je sistem funkcionisanja, ali takođe postoji onaj deo braka koji je vrlo važan, kvalitetan i tako dalje. Mislim, to je jedan pun odnos, životan, i na kraju krajeva. I ono o čemu smo i pre samog uključenja razgovarali jeste da je i velika inspiracija u samoj pripremi i muzika, odnosno sve kompozicije. Koje ćemo sve kompozicije, songove moći da čujemo? Pa vrlo je zahtevno, evo baš ovaj pred naše uključenje smo Slavenija onako preispitivali se koliko nam je ovaj musical zahtevan i poredili ga sa nekim drugim musicalima, a hvala Bogu radili smo ih dosta, da je izuzetno muzički zahtevan za nas i te probe muzičke su nam vrlo onako zadaju nam muke, jer moramo da smo svi prisutni i moramo da smo vrlo koncentrisani, to su višeglasja, to su tako neke harmonije vrlo čudne, jako uzbudljive za publiku, ali za sad za nas onako neprijatne dok se ne naviknemo. Uskoro vas očekuju te muzičke probe, ja neću više da vas zadržavam. Naravno da ćemo napomenuti da nas večeras na maloj sceni pozorišta Madlenijanum očekuje premijera predstave Knjaz, a ja vas sve pozivam da 15. marta pogledate musical Kako ste čuli Company. Ono što znamo i činjenica na kojoj smo i ponosni, čestitamo Slavenu što ćemo imati priliku da ga pogledamo i u naravno takmičenju pesme za Euroviziju, pa ću ja tako mom kolegu prepustiti sada palicu da on odjavi ovo uključenje i da ti čestitam ispred ekipe Uranka. Hvala koleginice, hvala vam puno. Mi se vidimo nekom sledećom prilikom i pozdravljamo vas iz Teatra Madlenijanum. I onda za kraj, Drago. Drago. Da, veliki pozdrav i za vas. Najlepši. I gledat ćemo vas. Hvala.